Teo sam i da vam se hvalim jednom pričom, možda je nezanimljiva, svima veze. To što su neke ribe kod nas, kad smo bili momci, znaš, kod nas na Gajbu, i se gledaju knjige. Hrvatice? Ne, neke ribe ovako. Ovo je s Novog Beograda. Egzotične cice. Iz blokova. Egzotične cice s Karaburme. Ovo, znaš, u tom smislu, i sad one, bio, ne znam, sećate, onaj Marques je bio, ne Marques, nego ovaj Hesse. Što se vidjela ona glave, onako ja sam kao mali mislio da je to Tito. Ličilo je malo na Tito. Jeste, ja sam mislio da je to Tito. Tito od bronze. Mm-hmm, onako bela knjiga sa bronzanim likom. Uglavnom. Jest. Ja vidim ova jedna od tih devojka koja je bila jako lepa, ovaj, gleda te knjige. Niko ne sme da je priđa koliko je ona lepa, znaš i sve. I ja ovako, ja sam bio mlađi brat, ja kao, čao. Kao, voliš Hesse? Ona kao, da. Ja nisam volao Hesse zato što su sve nightmare hippie girls, ono, sve su ribe volele Azru i Hesse. Ja sam mislio za ona, ja ovo nikad neću teti da gledam i da čitam, znaš, ni da slušam. Ali ona je bila mnogo lepa. Ali kad sam se posle vratio, naravno, mislim, glupo je da ja pričam da li je Hesse dobro ili nije, znaš, čovjek dobio Nobelovu nagradu i tako dalje. Ali u to doba ja sam znao naslove. I sad ja znam, ima Stepski Vuk, ima Igra staklenih perli, Siddhartha. Čitala Demijana. Demijana, Siddhartha. Ali to sam znao da su highlighti, jer su i te knjige bile prljavije. Vidio sam da su ih moji uzimali više češće. Više su čitane, da. Ali ovamo, skroz desno, ima jedna knjiga koja, ja kažem, a moja omiljena njegova knjiga je Pod tačkom Gertruda. I to je ovako prva, ja mislim, bila. I ona kao, nikad čula. Ja kažem, to je negde možda i najviše on. Ona kao, wow, ko bullshit generator. Kakav GP. Joj. I ja posle 100 godina, ona ono fascinira i sad tako tu ja nešto. Nije važno šta je bilo posle s ribom. Ja posle 100 godina kad sam došao na red da čitam Hesse, ja čitam Siddhartha, čitam ovo. I rekao, daj da vidimo ovu moju... Ej, to Gertrude. To inače su dve novele. Jedna se zove Pod tačkom, a druga se zove Gertruda. To nije jedna stvar. Pod tačkom Gertruda. Moj ovo je... Jasno. ovo je bila situacija gde ima jedna prazna puška i oboje se plaše ono od nje. Da... Jedna prazna, jeste čudan naslov. Jedna prazna glava. Čudan naslov, da. Pod tačkom Gertruda, vidiš i nju. Ja može da prođe pod tačkom Gertruda. Ja posle razmišljam šta bi bila knjiga koja se zove Pod tačkom Gertruda. Znaš, Pod tačkom razno. Da. Pod tačkom Gertruda. Ili, pa ima smisla. Ili je najbolja ili najgora knjiga, nekako ne može da bude između ništa. E sad ne znam da li je ona ikad saznala. A kakve su novele, jel ono? Pa Gertruda je o toj ženi nekoj, ne? A pod tačkom ja ne mogu se setim nešto, ja mislim da je čak u vezi pisanja. Aha, čito si suprotnim redosledom, Gertruda pod tačkom. Ne mogu da se setim, nego kad sam prvo vidio sam se gušio od smeha nedelju dana od radosti i rekao, mogu misliti onu ribu kad jednog dana kao... Ne, ta devojka već 30 godina priča, ej, on je Đuričko, koji je on džiber, ladno mi je prodao priča. A nije, ali ili možda kaže... Meni je njegova ipak omiljena Pod tačkom Gertruda. Da, možda nije do sada pročitala. Možda nije. Ako gleda ovaj, širi dalje ako gleda ovaj popkaz, žao nam je što si živjela u iluziji sve ove godine. Johnny pojma nema, zna samo naslove.